Dobro jutro, Vanja, tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci sa trga u centru grada. Moj sagovornik u narednim minutima je pisac Vojislav Minić, koji je prvi put posle dva meseca došao u centar grada. Spadate u onu grupu stanovništva kojima je bilo ograničeno kretanje, da kažemo najviše. Kakav je sada osjećaj dva meseca? Posle dva meseca ponovo ste se negde vratili svoju običajnu jutarnjoj šetnji, možemo tako da kažemo? Može. Dobro jutro, pozdrav svim gledaocima televizije Pirot, zdravi i veseli bili. Jeste, posle dva meseca prvi put izlazim u grad, napustio sam karantin i naravno da se veoma dobro osjećam. Počinju moje normalne, uobičajene, jutarnje, pa i dnevne, i popodnevne, i večernje šetnje. Napuštam karantin i počinje normalan život. Evo, držimo i mi sada distancu, kao što je to i dalje preporučeno. Kako su izgledala ova skoro dva meseca tokom kojih ste bili u samoizolaciji? Ja nisam gotovo ni osetio da sam u izolaciji, zato što sam navikao da šamujem, da se družim sa knjigama, sa pisanjem, i baš sam iskoristio to prinudno stanje da pišem, i to aktivnije nego obično, bez neke pauze, bez prekida. I bilo je to plodotvorno. Nisam badava bio u izolaciji. Jeste li pisali o ovoj aktuelnoj temi? Je li to možda tema vaše nove knjige koja je u pripremi? Možemo tako da kaže? Da, može tako da se kaže. Ja sam odmah reagovao na dan proglašenja vanrednog stanja. Ja sam počeo da pišem komediju i ispalo je da je to komedija u četiri čina za dve osobe. I krstio sam je korona. Kako korona izgleda u vašim rečima koje ste, dakle, objedinili u tu komediju u četiri čina? Pa pošto je to komedija, naravno da je nešto smešno. Radnja prvog čina dešava se neposredno pre proglašenja vanrednog stanja i muž i žena razgovaraju o normalnim, o svakodnevnim pojavama, rešavaju te svakodnevne probleme, a već drugi, treći i četvrti čin dešavaju se pod vanrednim stanjem. I oni onda moraju da menjaju sve dotadašnje navike i da se prilagođavaju, da počnu da rade i da se ponašaju na drugi način, onako kako je propisano ili kako sami smatraju da treba da se ponašaju. Dakle, negde kroz celu ovu knjigu vi pratite iz dana u dan situaciju kakva je negde i bila u Srbiji, ali kroz život jedne porodice. Kako se u sve to uklopila porodica? To može da se desi svakoj porodici, u svakoj kući ili svakom stanu gde žive muž i žena, a deca su negde ili na školovanju, ili su se oženili, udali i tome slično. I eto, oni rade ono što rade, malo na smešan, komičan način. Iskoristio sam tu situaciju i eto tako, ne znam šta sad da... I to je sada među koricama, dakle, nastalo za nekih mesec i po dana. Šta je negde poruka ove knjige? Prilagodili smo se svemu onome čemu smo morali da se prilagodimo i negde nam... Svima nama nije bilo teško da se odreknemo nekih stvari bez kojih smo mislili da ne možemo dok nije bilo ove epidemije. Pa, narod kaže, ako se nešto mora, onda nije teško. Ja sam se toga pridržavao i eto, iskoristio sam tu priliku da pišem i da napišem. Pa ne znam kakva bi poruka bila. Imamo mi jednu dobru izreku, kaže, na kraju se ciganče davi.
Dakle, plivalo, plivalo, preplivalo, došlo do kraja i izgubilo snagu i udavilo se. Pa to može da se primeni na ovu našu situaciju. Dakle, mi smo sa koronom, kako kažu, do kraja i treba izdržati još malo i bićemo pobednici. Šta bi vi sada voljeli da se desi, da se ova knjiga objavi, možda je ovo dobro i za neku predstavu, za neku duo dramu, odnosno duo komediju? Ja sam ponudio tekst Blicu, oni imaju neka svoja izdanja u vidu brošure i to povremeno objavljuju. Ako budu pristali da to objave u vidu te brošure, u redu je. Ako ne, onda vidjet ćemo kasnije. U svakom slučaju, ići će to u knjigu. Ja sam ranije najavio knjigu sa dramskim tekstovima koju sam krstio Duplo ništa. Međutim, pošto je sada nastala korona, onda sam i knjigu preimenovao, pa će valjda biti korona, a tekst Duplo ništa biće jedan od tekstova te knjige. Ako se neko bude javio da to izvodi, onda neka je izvodi. Vrlo je podesna, zato što su tu dve osobe, treba malo, ne znam, opreme i može da se izvodi i van pozorišta, može da se sa njom gostuje i tome slično. Već imate sliku u glavi kako bi to izgledalo i na pozorišnoj sceni. Pomenuli ste knjigu Duplo ništa, dakle ta priča Duplo ništa biće sada deo kako planirate te nove knjige koja će se zvati Korona, a pre toga izašla je zbirka priča Šinjeli, koja govori o običajima i verovanjima naroda i ljudi koji žive na Staroj planini i generalno u ovom kraju. Ono što jeste stiglo kasnije i posle onoga kada smo predstavili ovu knjigu i u našem programu, jeste da je ona proglašena za među 10 ili 20 najboljih satira u Srbiji tokom prošle godine. Koliko vam znači eto, i to neko priznanje i kakve su bile povratne informacije? To su bile u stvari i povratne informacije vaših kolega. Udruženje književnika Srbije raspisalo je konkurs za izbor knjige satire za nagradu Radoje Domanović. Ja sam konkurisao i žiri je moju knjigu Šinjeli izabrao u 5 najboljih knjiga satire u Srbiji za 2019. godinu. Pa naravno da mi znači, jer je bilo stotinu knjiga, žiri kompetentan i to bi moglo samo da me podstakne da i dalje pišem. I ispada da smo nekako prešli granicu, da se čujemo i vidimo i da nas ljudi čitaju i od Sićevačke klisure pa nadalje. Dakle, jeste li očekivali, sužavao se taj izbor, bilo je mnogo prijavljenih, sužavalo se od 20 na 10, na kraju je bila knjiga u prvih 5, jeste li očekivali da u toliko velikoj konkurenciji baš vaša zbirka priča bude među najboljima, da je to tako kažem? Naravno da sam očekivao, jer sam znao koliko ona vredi, naročito glavna priča Šinjeli. Konkurs je tražio da se obrazloži zašto se konkuriše i ja sam naveo. Verovatno da je i to uticalo što sam ja naveo vrednosti ove knjige. Je li ova knjiga, kada govorimo o Šinjelima, je li ona i dokument života ljudi u ovom kraju nekada i verovanja kojih su se striktno držali? Pa može biti da je tako. Evo da vam kažem, u našem kraju ljudi su verovali da postoje neki sitni, jedva uočljivi predmeti koji imaju snagu da deluju na čoveka, recimo na onog strelca otuda,
da promaši tu osobu koja nosi, ne znam, neko zrnce kukuruza posebno ili šta ono veše tamo od slepog miša krilce i da, ga, i da ono čuva ratnika. Dakle, ratnik odlazi u rat sa saznanjem da će ga to zrnce čuvati, a njegovi ostaju onako spokojni da će im, sa verom da će im se on vratiti. Međutim, imali smo situacije, znamo kako je to bilo u Prvom svjetskom ratu, mnogi su odlazili, nisu se vraćali i tako dalje. Pa onda nešto što se sada ponovilo i u komediji Korona, narod je verovao da beli luk ima neko svojstvo da ubija, da ubija viruse. Pa su ljudi nosili čitave vence belog luka oko vrata. Vidim, ti sada imaš masku, a oni nisu imali maske, nego su nosili te vence. Postoji i običaj da se bebi ispod jastuka stavi neka ona glavica ili češnjevi belog luka, koji ga, eto, štite od naleta virusa. Sve to je među koricama knjige Šinjeli. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Čuli ste, dakle, posle Šinjela iz pera Vojislava Minića, Korona, kako je on to video, komedija za koju uskoro očekuje da bude objavljena. Kaže, vrlo je pogodna i za igranje u pozorištu i eto, predložio je kako da bude objavljena ova knjiga, a mi ćemo pratiti i dalje kako će se razvijati situacija sa ovim tekstom. Dakle, Korona, druga strana korone, možemo tako da kažemo. Studio.